Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U današnjem videu pokazat ću vam kako možete napraviti domaće mekane raviole na najlakši mogući način u predivnom paradajz sosu. Pa da počnemo. Treba će nam za ove fantastične raviole prvo 2 jaja. Ovako razbijte, a onda treće jaje odvojite belance i dodajte samo žumance. Ovo radim zato da bi raviole bile žute i odlično mekane i fine. Zbog toga je jedno žumance, a 2 jaja. Sada ovako sam u jednu posudu prvo sipala nekih 180 grama brašna i sada ću ovako da pomešam brašno sa jajima. Prvo mešam ovako sa viljuškom, a zatim ću sa strane dodati još jedno 60 grama brašna. Sve ukupno ne bi trebalo da potrošite više od 240 grama brašna ukoliko koristite brašno tip 500. Naravno, sad ova količina brašna zavisi i od toga koliko su vam velika jaja. Ako imate manja jaja, onda koristite 10-20 grama brašna manje. Ali ja se nekako tako ograničim da jednostavno sipam 240 grama brašna i onda na taj način ne potrošim više, a toliko mi otprilike uvek treba. I sada ovako pratite mene i moje ruke kako ja mesim. Vrlo je jednostavno i lako zaista. Dodajete brašno dok vam se ne lepi za ruke. A naravno smesa treba da ostane mekana, ne sa previše brašna, zato se i ograničavam sa tih 240 grama. I sada sam uzela ovako foliju, malo sam je pobrašnila, pobrašniću i gornji deo i ovako ću dobro da umotam u ovu foliju prijanjajuću. Ja tako radim, možete recimo to uraditi i u kesi, sasvim je svejedno, onako kako je vama lakše. Sada ću uzeti jednu krpu čistu i ostavit ću nekih pola sata da testo odstoji. Ovdje imam 2 kašike pavlake, pravim nadev za raviole, možete vi neki drugi nadev, ja volim sa sirom. I ovdje imam još neki sir, dodajem možda nekih 150 grama i malo ću posoliti i sve ću to dobro promešati. Koji sir imate, ako imate bilo koju vrstu, zaista je svejedno. Ja ovdje imam neki, mislim da je to bio onaj somborski prezident, mislim, nisam sigurna. I evo, nakon pola sata testo za raviole je spremno. Ne treba nam apsolutno nikakva mašina da sada mi to testo razvučemo, nego ću ja ovako da ga malo izdužim. Gledajte da bude onako jednake debljine sa svih strana. I sada ću da sečem ovako i da pravim raviolice, da razvijam testo. Pobrašnit ću jednu drugu stranu i dalje koristim onih 240 grama brašna, znači ne koristim više. Ostavila sam možda nekih 10-15 za ovo da mogu da razvijem raviole. Punit ću ih i ovako je sa viljuškom. Možete praviti oblike, možete i ovakav oblik, možete neki po vašoj želji, onako kako vi volite, kako vam se sviđa, kako vam je najslađe da jedete. Nije ništa komplikovano, zaista je jednostavan ovaj recept, znači ne treba vam ni onaj kalup sa kojim treba da presečete raviole, ne treba vam ni mašina, apsolutno ništa. Čak i ako nemate recimo ovu manju oklagiju, možete vrlo lako da razvijete, na primjer i sa čašom jednom, ako imate dugačku čašu, i sa njom možete da razvijete vrlo lako. Malo, znači samo pobrašnite čisto da vam se ne lepi podloga i onda ovako zavijajte. Raviolice budu jako fine i mnogo ukusnije nego kada kupujete gotove. Jednom kada probate na ovakav način, mislim da ćete stalno praviti domaće, jer je ukus naravno mnogo lepši, mnogo je ukusnije, mnogo je finije i ispadne stvarno jako puno
Meni je ispalo možda i nekih 26-7 raviola, zaista onako za 3 do 4 osobe, zavisno kolike porcije volite, ali može komotno 3 do 4 osobe sasvim lepo da se najede od ovog ručka. I evo ja sada privodim kraju pravljanja ovih raviola. Namjerno sam ostavila par puta da vidite kako pravim, da vam bude lakše, da možete pogledati. I evo, raviole su spremne, gotove. Ja sad pokazujem kako su lijepo ispale, vidite kako su žute zbog jaja. I sada ću ih ovako staviti u kesu i napravit ću jedan jako lep paradajz sos. Ovdje imam iseckan jedan crni luk i 3-4 čena belog luka. Na vrućem ulju prvo ću izinstati luk i dodat ću nekih 3 šargarepe iseckane na jako sitne kocke, znači što sitnije moguće isecite i onda ovako dinstam na toj nekoj najjačoj vatri nekih 10 minuta. Dodat ću jednu kašiku suvog začina, možete još nekog drugog začina po želji. Lakše naravno kad poklopite, brže će biti gotovo. I evo nakon 10 minuta kada se to sve lepo prodinstalo, dodajem i jednu papriku seckanu također na kockice i sve to sada zajedno dinstam. Dodajem i peršun seckani i sada ću u sve to dodati i jednu šolju paradajz soka i sada kuvajte nekih 5 minuta od začina bosiljak, daće jako lepu aromu i ukus, jer ovo je, pa da kažem, jedno italijansko jelo i jako je fino i ukusno, pogotovo ovaj sos zajedno sa raviolama. Verujte mi, ako ga isprobate, oduševit ćete se. Prokuvala sam i raviole, dodala sam u sos i naš ručak je gotov. Zaista je jako, jako fino i ukusno. Moja svaka preporuka da isprobate ovaj recept i da se zaista oduševite i vi i oni za koje pravite, bilo to gosti i bilo vaši ukućani, jer zaista je jako ukusno, pogotovo sa ovim sosom. Verujte mi, znači jako su i mekane raviole i sos je fin. Zaista jedan predivan ručak koji vam predlažem da isprobate. Voljela bih da mi napišete u komentarima kako vam se ručak dopao, da li biste ga isprobali ili da li ste ga već probali. Mi se vidimo u nekom novom videu. Do tada, hvala vam na gledanju i želim vam svako dobro.